Marko Gačić. Reci nam, kakva je to transformacija? Pa na bolje, nadam se. Jel si ti želeo ili je Goga želela? Pa ja sam, mislim, prvenstveno zbog zdravlja i zbog izgleda. Mnogo se lepše osjećam, sve mi je lakše. I bilo je vreme, dosta sam se bio zapustio. A reci mi, jel bilo teško, koliko je trajalo to i koliko si uopšte kilograma smršao? Pa najviše sam skinuo u prvih 6 mjeseci. Ukupno, evo sad, kroz godinu dana, 45 kilo. Ono se stiću se. Čekaj, staješ na crtu Stefanu Kosmajicu? Pa mislim da je on više smršao od mene. Skoro smo se nešto videli i reče mi da je on blizu 60, evo se skinuo. Ali svakako zdravije je i, kažem ti, sve lakše podnosim i rad i sve mi lepše spavam. Mnogo se bolje osjećam. Više možeš da sređaš po kući, sad imaš više snage. Pa da. Sad imaš obaveze kod kuće, poslovne obaveze, a reci mi trening, jel ima tu vremena i za zatezanje? Pa to, evo, planiram sad da krenem malo da se pozabavim tim stvarima. Jer vreme mi je, ja se nikad nisam nešto aktivno bavio sportom i kad krenem u teretanu, to je 3-4 termina i odvuku me obaveze na drugu stranu. A i mrzovoljan sam malo po tom pitanju, tako da planiram sad malo više da se aktiviram oko toga i to mi je sledeći korak. Ništa, onda ti izazivamo sledeći put kad dođeš bar 100 trbušnjaka i 30 sklekova. To mora da prođe neko vreme za to, ja mislim. Šta misliš, koliko će ti vremena trebati? Pa ne znam, ali kad se ja posvetim nečemu, to je onda baziram se na to. I mislim da mi neće biti nešto preterano vremena potrebno. A kada iskršiš mišiće, ćeš da promeniš styling, da to više pokazuješ ili će to da ostane ovako casual? Ovako sigurno, ali nisam ni neki tip koji preterano voli to. Zato što smo rođeni, rođeni smo mi u znaku ljubavi. Studije, šta se dešava? Pa u studiju, pored toga što snimam svoje pesme, nešto sam završio, već snimio i spotovi, radimo i komponujemo, pravimo pesme, tako da to je sad u nekoj razradi, pa ja se nadam vremenom ću moći malo i time da se pohvalim. Dobro, to je studio pitanje, a studiranje, pošto sam ja načula da i učiš čoveče. Da, bio sam malo pre na faksu, dobio sam 10-ku, položio sam ispit. I to mi ide super, eto, mislim, i to je, mada nisam nešto pričao o tome. Upisao sam dizajn zvuka, sad se bavim i tim malo, i to mi je preinteresantno i već duže vreme želim da se posvetim tome, sad imam vremena. Tako da mislim da će mi to dobro ići. A jel desetka na lepe oči ili stvarno sedneš i nabubaš? Pa, dosta stvari već znam. Znao sam pre nego što sam ušao u celu tu priču. Tako da mi to dosta pomaže, ali nisam hteo ranije da se bavim. Jer ne volim da radim nešto u što nisam 100% siguran, zato sam i krenuo da učim to od nule. Naravno da ranije u studiju dok sam bio i snimao, gledao sam kako oni to radi i sve, upoznat sam sa time, znam šta je šta, ali nisam hteo sam da krenem. Znači ima malo i na lepe oči, ajde priznaj. Pa ne mogu da kažem da ima. Ne, stvarno znam i ono što ne znam, nije mi problem da sednem da učim, jer želim stvarno da budem. Da sve što radim da budem najbolji u tome. Ništa, želimo ti svu sreću na svim poljima. Hvala ti. Hvala.